Slobodno. Kažem još jednom velike pohvale za tebe i ja te iskreno molim da se nikad ne spuštaš na nivo Vladana Tegeltije. Što? A što vi imate protiv Tegeltije? Ja njega čoveka potpuno razumem. Prvo, košarkaški je znalac. Drugo, ima pravo da bude vatreni navijač Partizana. Da on to doživljava kao svoje. Treće, ima pravo da dovodi goste koje god hoće. Četvrto, gost ima pravo da kaže šta god hoće. Peto, Tegeltija je neko ko vam neće okrenuti leđa kad vam je najteže. Šesto, stalno doživljava iste stvari koje sam ja doživljavao u karijeri, a to je da neko vrti telefon i traži da bude skinut. I još nešto da vam kažem. Ogroman problem je gledanih emisija. Zašto? I ovakva vrsta emisija. Ovo što radi Olja, ovo što radi Anđus, ovo što radi Tegeltija, ovo što radi Vučićević, to nije problem, zato što ima zaleđinu. A ovo je problem. I vi imate sad situaciju, mene vlasnik televizije treba da nagradi, jer sam digao rejting televiziji, značaj i ostalo. A on čovek je u stvari u problemu da mu neko ne okrene telefon i da kaže da će mu televizija biti još napadnutija ako bude forsirao Anđusa. Tako je. Mi živimo u društvu gde umesto da hrabrost i nezavisnost budu pohvaljeni, I znanje. oni u stvari ugrožavaju kapital čoveku. Znate, ja kad slušam novinarska udruženja, pa kažu, najveći problem je, kaže, ekonomski status novina. Ma nemoj. A što, a slobode su inače velike, jel? Pa ekonomski problem proističe iz političkog problema. Ako vas neko skine, izbaci na ulicu, pa vi onda ste u ekonomskom problemu. A da ne biste bili u ekonomskom problemu, vi ćete da pognete šiju. Prema tome, politički problem i pritisak implicira ekonomski problem. A onda naša nezavisna udruženja novinara vide samo problem u ekonomskom statusu. Kao da sam ja pekar. Znači, kao da je novinarski problem isti problem kao pekara. Problem je samo da li će da proda kifle. Znači, onih zanimanja koje nemaju politički pritisak. Znači, koji imaju samo strogo ekonomski problem. Taksista. Znate? Znači, moja profesija ima problem politički. Ili vojnička profesija. Pa zna se ko će da ga smeni, a ko će da bude poslen za načelnika generalštaba. Može završi koje hoće generalštabne škole. Stigne naređenje, majstore, u penziji si. To su direktno profesije vezane od političkog pritiska. Najveći problem u novinarstvu jeste politički pritisak, pa tek onda ekonomski. A naša gospoda novinari iz udruženja zaključuju da je problem ekonomski. Ma nemojte. Pa evo ja vam sada kažem, kada bi se neko naljutio i pozvao vlasnikove televizije i rekao mu, Burazeru, dobit ćeš 1.000.000 evra reklama do kraja godina, samo skini onog Anđusa. Pa čovjek bi... Pa ja bi bio nepošten da sam ne odem. Pa ja bi samo otišao kod njega po svojoj emisiji i rekao, slušaj, dobio si takvu ponudu koja se ne odbija. Pa šta vi mislite kako živi televizija koja ne može dobiti reklamu? Prema tome, ja znam dobro koliko je puta Nebojša Čović zvao da se izvrši pritisak na Vladana Tegeltiju. Iz različitih oblika. Nekada je zvao kao SPS-ovac, nekada kao DOS-ovac, a nekada kao razočarani naprednjak. Doduše sad razočarani zato što je pukao. Zato što je mislio će biti gradonačelnik ministar, a na kraju će da izleti iz košarkaškog kluba. A izletio je već iz fudbalskog. Šta ćemo s tim?